Falilo je danas, čini mi se, malo energije vašim futbalerima da stignu do pobjede, ali poraz. Videlo se, falilo im je, kažem, evidentne posledice ove utakmice koje smo imali u nedelju, ostavile traga, s obzirom da je današnji protivnik ipak se videlo imao 7 igrača koji nisu igrali pre 2 dana i mislim da je to bilo ključna razlika, da je bilo evidentno, naročito u prvom poluvremenu, da nismo mogli da energijski dogovorimo zahtjevima ovog takmičenja. Opet kažem, nema ni tu ljutnje, moramo se spremimo sada za Jagodinu za nedelju. Što se tiče prvog poluvremena, nismo uspeli da odgovorimo ekipi budućnosti Dobrovoljca na agresivnost, na njihovu suštinu. Bili smo ranjivi, primili smo nažalost 2 gola. Drugo poluvreme smo napravili reakciju, bez obzira što smo primili taj treći gol, opet iz prekida. Vratili smo se u meč 3-1, imali smo jednu 100% šansu, 15 ili 20 minuta, sad se tačno i ne sjećam da eventualno vratimo ovaj meč, nego sam izvesnost. Nismo uspeli, ja sam čestitao igračima, ja preuzimam odgovornost naravno za sve neke stvari koje smo danas pokušali da sprovedemo u delo, ali kažem, nema opravdanja naravno, ali evidentne posledice ove utakmice u nedelju na energetskom planu su baš bile vidljive, naravno u prvom poluvremenu, i kažem, nas